Neću biti s tobom, ne dam ti kurac svoj. Moj kurac je zlata vrijedan. Ne dam ti više kurac svoj. Nema više kurca. Ne dam ti kurac više. Ne dam, jebi ga svađa, ne dam. Ne može više, nema više. Ja mogu. Od, zolna kita je preskupa. Moraš da shvatiš da je zolna kita mnogo vrijedna. Zolin kurac je neprocjenjiv. Nema više, što je bilo, bilo je. Zola kad da kurca, mu da dovoljno, ali je sad fertik. Što bi rekle Švabe, kaj ne kurac. Kaj ne kurac, nema više, gotovo, fertik. Fertik filales, znači gotovo za sve, nema za sva vremena. Znači, fertik filales vremena. Ćao, zdravo, prijatno. Au, fidar zen, feršten. Kaj ne kurčić. Piš Zolander, znači Zolander fertik s kurčićem, to je gotovo. Znači, to nema, sad idemo dalje. Sad ide nekste. Znači, što je bilo, bilo je. Peštendumih. Molim vas. Kaj ne problem, fir, duund, da ne muta fertik.